Dobar dan, koleginice. Kako ste? Dobar dan. Dobro sam, hvala. A vi? Dobro sam. Doviđenja. Doviđenja. Prijatno. Zdravo. Kako si? Zdravo. Evo, nije loše. A ti? Dobro. Zdravo. Zdravo. Izvinite, gde se nalazi Trg Slavija? Ne znam, izvinite. Šta tražite, gospodine? Trg Slavija, gde se nalazi? Samo pravo. Hvala lepo. Dobar dan, kontrola. Kartu molim. Ja silazim na sledećoj. Dobro jutro, komšija. Dobro jutro, komšinice. Kako si, komšija? Može i bolje, komšinice. Dobro večer, gospodine. Nešto za piće? Dobro veče. Kiselu vodu, molim vas. O, ćao, gde si? Šta ima novo? Ćao, ćao. Nema ništa. Sve je po starom. Ti šta radiš? Evo, idem nešto da završim. Ajde, ćao. Vidimo se. Pozdravi brata. Hoću. Ćao. Gde si, brate? Nema te. Evo, brate, u gužvi.